a Tijana Prizrenac Nedeljković godinama se borila da na sudu dobije pravo na embrione svog preminulog supruga i postane majka nakon 5 godina. Neprospavanih noći, suza, molbi, žalbi, izvojevala je svoju najveću životnu pobedu. Ona je ovdje sa mnom u studiju i drago mi je da vidim njen osmeh za početak. Sve čestitke. Hvala, dobro. Kako se osjećate? Evo, ovo je 4. dan kako pričam o ovome i kako sam saznala vijest, tako da je moja sreća je sve veća i veća. Sve dolazi mi šta sam u suštini uradila i šta sam završila. Da li ste od samog početka verovali u dobar ishod po vas? Iskreno nisam, ali sam se nadala da će biti. Mm-hmm. I tako. Kako je sve to izgledalo? Kažete 5 godina neprospavanih noći, suza, krvi, znoja, svega što čini jedan. Da, suze su bile isključivo privatne. Ja sam stvarno trudila da ne vidite te moje suze jer sam i ja... I nismo vidjeli, ali ne od... može se to osjetiti, taj bol u duši. Da, mislim, priča je toliko stvarno i tužna i bolna i ja ne bih volila da i ko doživi. Zato je sve ovo i rađeno, ne mm-hmm. samo za moje lične potrebe, nego i za druge. Ja sam od 2. dana nakon što je on umro morala da idem po upravama, po drugim institucijama da vidim šta se dešava i to je trajalo 5 godina. Sreća, sam sudski postupak je trajao manje od 1,5 godine. Mm-hmm. Tako da hvala stvarno sudijama koje su imale sluha i znanja za ovo što se desilo sad. Mm-hmm. Kada ulazite u proces vantelesne oplodnje? Za par mjeseci. Mm-hmm. Ipak je potrebno da ja pripremim svoje tijelo za nešto što je nastavak embriotransfera i vantelesne, sam kraj vantelesne. Mm-hmm. Tako da želim da moje tijelo bude što zdravije, što spremnije, da bi to uspjelo. Tako je. Što vi kažete, niste vi ovu pobedu samo izvestovali za sebe, nego i za druge žene koje se nađu u sličnim životnim okolnostima. Da. A verujem da ih ima i da ste ih skretali u ovim godinama. Da, ja sam ih upoznala par njih pre tačno 3 godine i jako sam mislila da sam jedina. Zato je u suštini ovaj proces i trajao 5,5 godine jer nisam znala kojim putem da idem i da li imam pravo ja uopšte da se žalim ili da tražim, evo kao što sada tražim izmene i dopune zakona. Ali uspela sam da upoznam 30 žena zajedno sa gospođom Anom Marković koja je isto dobila drugostepenu presudu, malo drugačiju nego moju. Mi ćemo sada njima pomoći i pomoći ćemo ljudima, partnerima koji će se, ja se stvarno nadam da se nikad neće naći u toj situaciji, ali ukoliko se nađu da imaju rešenje u samom zakonu, mm-hmm. a ne da idu, nažalost, po sudovima kao što smo mi morali. Konkretno, koja je tačka bila sporna u zakonu? Kako je ona glasila? Da, konkretno je bio član 41 sporan. Aha. Zato što se on tačno kaže i taj član čak i nije... Ne bi ga ja ni menjala. On decidno kaže davaoci moraju da budu živi u trenutku kada se koristi njihov genetski materijal. Jedina razlika je što su na početku zakona davaoci definisani kao partneri koji su darovali mm-hmm. nekom drugom nešto. To nisu korisnici, nisu ljudi koji koriste svoj genetski materijal, nego neko koji je već uzeo donirani materijal. Mm-hmm, mm-hmm. To je bila jedina razlika i taj član zakona nije trebao uopšte da se primjenjuje na mene, na Anu i na sve ostale žene. I ko je vas motivisao da uopšte promenite tu stavku u zakonu i pomognete tolikom broju žena? Moja mama... Da li je moguće da ih ima 30 u Srbiji? Da. Jeste veliki broj, ogromno. Ima ih 30, s tim što su, par njih su... Njima se to desilo prije jedno 5-6 godina. Znači, aha. nije konkretno da se desilo ove godine, nego to je niz godina, mogu da kažem, jedan vremenski period od 10 godina da se to ženama, njih 30, dešavalo. Neke i dalje žele da se izbore za svoje embrione jer su u godinama i u snazi da mogu da ih iskoriste, dok drugi, recimo, nažalost, vjerojatno neće moći mm-hmm. čak i da se izbore. Za to. Kažete, vaša mama je bila inicijator? Jeste, moja mama i rođena Markova sestra od mog mm-hmm. pokojnog supruga. Njih dve su mi onako poprilično davale snagu i rekla su da nikad ne odustajem. Tako mm-hmm. da dok je suprug bio živ, vi ste pokušavali da imate djecu, ali on je imao ogromne zdravstvene probleme. Jeste. Mislim, mi smo sasvim slučajno u suštini pokušali da imamo djecu jer zbog hemioterapije koju je primao 2010. njemu su rekli da neće nikad imati potomstvo i mi su time pomirili. To je bila procedura koju on treba da ispuni nakon 5 godina. Radio se taj spermogram i našli su njegove semene ćelije i urolog nam, njegov tadašnji urolog je i rekao, kaže, možda bi mogli da probate da dostavite, da vidite koji je to kvalitet i da li možete dobiti potomstvo. I od 2016. Je i krenula priča sa potomstvom i sa van
telesno. Da, vi ste hteli da se ostvarite kao roditelji za vreme njegovog života, ali vam to nije pošlo za ruku. Jeste, pa da, nije nam pošlo i to je toliko iznenada bilo, niko se nije nadao, niko se nije ni pripremio i to toliko brzo on ostao bez svog života, tako da... Znam, on je samo nekoliko dana nakon što ste ušli celu proceduru, preminuo je tako. Da, da, 20 dana sve ukupno. Mučno kada se sećate tog perioda? Mučno mi je... Ja znam da vam pitam sad suviše intimna pitanja, ali prosto ako možete... Mučno mi je, sad ću da vam kažem zašto mi je mučno. Ja sam morala, ja mislim da je to bilo 7 dana pre nego što je on preminuo, morala sam da ga obavestim šta se dešava. Ja smo mi se javili klinici i mene su na klinici upozorili da zakon nije definisan, da ću ja potencijalno imati problem ako se njemu desi ono najgore. I ja sam njega morala da obavestim jer smo delili sve što se dešava, pogotovo ovako nešto. I drugo, uvek smo se pripremali, ako ništa drugo, za dokumenta i za zakone, uvek smo to ja i on zajedno prolazili, ja smo po struci bezbednjaci. Morala sam da ga obavestim da ako mu se desi najgore, da ću ja imati verovatno veliki problem da ošte ostvarim potomstvo. I, nažalost, njemu je se i pogoršala slika i pogoršalo mu se zdravstveno stanje nakon što sam ga obavestila. Tako da, taj deo priče mi je još uzasni što nije bilo nešto rješeno i što nije bilo već uveliko spremno da se mi na miru oprostimo i da ja krenem u tu proceduru. Da on na miru može da kažem, bukvalno na miru da može da umre, a ne da se boji za mene šta će biti sa mnom. Da, od momenta kada ste odlučili i kada je sve krenulo kako treba, on je za neki 20-ak dana preminuo, ako nekaš. Upravo, da. Nas je delilo 3-4 dana od tog poslednjeg koraka embriotransfera. Njemu je u ta 3-4 dana pozlilo i mi smo hitno otišli na VMA i on je bio hospitalizovan i nakon 20 dana je preminuo. Kako su izgledali ti njegovi poslednji dani? Vi ste bili uz njega sve vreme? Jesam, s tim što tih poslednjih 10-ak dana on je bio u toj sterilnoj sobi zato što je vrsta leukemije koju je dobio i hemoterapiju koju je dobio nije smeo niko da mu priđe zbog potencijalnih bakterija koje su mogli da mu ugrozi. On imunitet u tom momentu nije imao. Tako da smo se mi čuli i gledali preko stakla i preko telefona. Da, da. Vi ste nekako u tom momentu vodili dve životne bitke. Borbu za njegov život i verovatno ste razmišljali upravo o ovom genetskom materijalu. Da, ja sam, kažem, 7 dana pre njegove smrti ja sam uveliko o tome morala da razmišljam i 2 dana nakon njegove smrti ja sam već morala da šaljem dopis. Pazite, koje je to opterećenje u takvoj graničnoj životnoj situaciji? Kažem, zato moram da vidim kako ću da pripremim telo, jer nakon 5,5 godina stresa ja sam se toliko trudila da ostanem pribrana, baš zato što sam videla šta me čeka i kako ću borbu pravnu imati. Tako da i te moje suze su toliko bile retke i privatne da ću ih sada tek konačno pustiti kad sam sve ovo završila. Da isplačete to sve. Da li se sjećate možda poslednjih reči koje vam je on rekao i uputio? Da. A da se tiču i vas i upravo vašeg potomstva. Da, to je bila poruka. Ja sam tu poruku njegovu okačila zato što poslednji put kad mi je poslao poruku, njega su priključili na veštačka pluća i rekao je, volim te uprkos tvom gunđenju i nadam se da ćeš se izboriti za potomstvo. Da, i jeste li te reči, kažete, sačuvali ste, da li ste i duboko urezali srce, one su nas vodile do dana današnjeg. Da, on gomila je tu njegovih izrečenih reči koju on meni izrekao za 10 godina veze i braka. Tako da je to samo jedna od poruka i reči koje ja nosim sa sobom. Rodit ću mu decu. Da, ali ključno je za ovaj trenutak ovde, da. Kažete, 10 godina ste bili zajedno. U braku koliko od toga? U braku samo 2 godine. Samo 2 godine, ali 10 godina veze provodite zajedno sa tim čovekom kome ste verni i nakon njegove smrti. Da li nam možete onako kratko opisati kako je izgledala vaša ljubav? Mi smo se upoznali na fakultetu i to je baš bila jedna fakultetska i vannastavna aktivnost. Kažem, upoznali smo u studijskom parlamentu tako što smo se posvađali oko članova poslovnika. Obično velike ljubavi počinju tako burno. Da. Svako je bio u pravu za sebi. Za divno čudo naša veza je i brak je funkcionisao, iako je svako gurao na svoju vodenicu i svako je bio u pravu i svako je imao znanja. Tako da mi smo se baš uklapali i drago mi je što sam imala prilike takvog čoveka da upoznam sa takvim čovekom, da budem u vezi i da me takav čovek gura napred i evo vidite šta smo ostvarili u njegovo ime. Upravo to. Koje su to osobine njegove koje pamtite, koje ga izdvajaju od drugih? Prepametanje. Jer vidim se kakvim sjajem govorite o njem. Baš me pitaju da li ću nekog
sličnog sresti. Ja iskreno volela bih da ne sretnem nikog sličnog kao što je on, jer to bi prvo za mene bilo jako bolno da ošte neko liči na njega. On je bio toliko jedinstven, prepametan je bio. Bio je i član Mense. Njegova shvatanja, njegove razmišljanja, on se bavio analitikom, analizom podataka, analitičar je bio. Način koji je on uklapao podatke i kako je donosio zaključke i dan danas su meni neprevaziđeni. Jako mi je bio ne samo ljubavnik, nego i veliki prijatelj i savjetnik. I to je ono što je meni falilo, još uvijek mi fali nakon njegove smrti, da me neko posavetuje, kao što je on mogao. Da li nađete način da razgovarate sa njim? Da, svaki put, kako ja u mojoj glavi sa njim razgovaram, svaki put kad spremam se nešto da uradim ili da napravim neku grešku, bukvalno ga čujem, Tijena, molim te, samo dva put razmisli. Znači, odjeci su i dalje tu i verujem da je tu uz vas u ovom momentu, a i bit će u narednom periodu. Koliko dugo opstaju embrioni? Da li je to komplikovan proces i da li postoje uslovi određeni pod kojima oni moraju da se čuvaju? Vremenska otmica u našem zakonu je konkretno 5 godina i to je ono što ja napravim da se promeni. Samo čuvanje embriona, to je kriozamrzavanje i ta procedura ne šteti konkretno tom genetskom materijalu i to može da se čuva neograničeno vreme. U Sjedinjenim Američkim Državama se čuva neograničeno, nakon 30 godina su iskorišćena recimo 2 embriona i prošle godine su dobijeni blizanci. U Evropi je 15 godina, kod nas je 5. Zvanično i naučno nema nikakvih opasnosti da se neograničeno čuva takav genetski materijal. Ne može ništa da mu se desi. E sad, da li je vaša borba više bila borba sa zakonom, gde ste vi opet za neko kratko vremensko vreme uspeli da je dobijete, ili sa predrasudama ljudi oko vas? Ljudi oko mene, ja mogu srećno ponosno, uopšte nisu imali predrasude. Ja sam naišla, nažalost, na predrasude u okviru institucija. I to sam gledala da prevaziđemo, nego da se fokusiramo konkretno na članove zakona i kako bi taj deo priče rešili, a da ja ne moram da se nađem na sudu. Jer, recimo, moj problem je mogao da reši jedan dopis, ali nije zato što se konkretno su se pozivali na članove zakona koji se ne odnose na mene. I to je bilo bukvalno ubeđivanje jedno dobrih 3 godine zašto se to ne odnosi na mene i šta možemo da uradimo. A recite mi, kažete, okolina nije imala prema vama nikakve predrasude, nije vas obeshrabrivala, ali opet, da li ste vi u nekim trenucima imali borbu sam sa sobom i možda pomišljali da odustanete od svega? Ne. Imala sam dilemu pre nego što sam upoznala gospođu Ana Marković i druge žene. Stvarno sam mislila da sam jedina. Imala sam dilemu da li imam ja ošte pravo da se žalim i da tražim, jer meni je od starta bilo strah da uđem u sudski proces, nego možda je bolje da ja idem do ministarstva i da vidimo da li možemo nekako sa zakonom nešto da uradimo. Mislila sam da nemam pravo na to jer sam mislila da sam jedina. Međutim, kad sam upoznala druge žene, rekla sam, ok, ovo je sad stvarno problem ne samo za nas konkretno koje smo se upoznale, nego i potencijalno za buduće parove, jer jeste moj suprug bio onkološki bolesnik, ali imamo kardiovaskularne bolesnike. Imamo ljude koji su poginuli nesrećnim slučajem, da li je na ulici, bilo gde nešto im se desilo. A oni su korisnici van telesne procedure, a nisu se za života opredelili šta će biti sa njihovim genetskim materijalom. Neko možda neće želeti da se to išta koristi, ima pravo da to kaže, dok neko drugi, kao što je moj slučaj, želi da se to iskoristi, i ja i Marko smo to želeli, imamo pravo da to bude regulisan. U Srbiji se još nije desio takav slučaj da se sačuva, ali u svetu jeste, to sigurno pozdrav. Imamo evropsku praksu, imamo sudsku evropsku praksu u Španiji, na Kipru, u Češkoj i sad Britanija više nije član Evropske unije, ali kod njih je to regulisano i zakonom i oni imaju, mislim da se prošle godine žena nakon 3 godine smrti njenog supruga dobila je blizance. I vrlo uspešno, obično se te vantelesne oplodnje završe uspešno, pretpostavljam. Da. Recite mi, kada je vašem suprugu dijagnostikovana karcina? Prvi put 2010. Koliko ste tada bili zajedno već? To je bilo 1,5 godina da smo bili. Na samom početku vaše veze? Da, na samom početku naše veze mi smo se borili sa time, ali baš zato što je on bio toliko jedinstven, mi smo se više šalili način na koji je on dobio tumor testisa nego što smo se plašili ili plakali. Da, i to je bila nekako vaš prvi životni izazov sa njim. Da, tako da, mislim, on mi je dao snagu zato što smo se mi sa tumorima, njegovim tumorom, bolili od starta naše veze i to je trajalo 10 godina, tako da ovo što je došlo jeste za mene bio šok, ali već sam bila spremna, ok, moram da nastavim sada borbu jer nismo stali ni prethodnih par godina kad smo imali i teže. A kako je izgledala borba sa njegovom bolešću?
Kako je tu bio razvojni put? Ipak je to par godina u kontinuitetu. Da. On je od 2010. do 2012. se lečio na VMA. Ja pozvao njegovog urologa, doktora Mocovića. On ga je prvi put ispasao i to metastaza. Zahvaljujem se svima na VMA. Sve su radili za njega što su mogli. Nakon pet godina su ga slali na redovne kontrole. Mislim, on je svakog imao redovne kontrole na svakih 3-6 godinu dana. Pet godina su ga poslali upravo da uradi taj spermogram. Tako da hvala im na tome jer smo sasvim slučajno našli njegove semene ćelije. Lečenje je bilo teško zbog stadijuma u kojem je on prvi put dobio rak, znači metastaze, četvrti stadijum. Izvukao se, dobio još jednu hemoterapiju 2016. Bilo je i mirnih perioda. On je bio pripadnik Ministarstva odbrane, on je radio, mi smo putovali, stvarno smo uživali, jeste bilo strašno. Znači, pored njegove bolesti, vi ste kvalitetno i sadržajno živeli. Da. Mislim, rekli su nam da nećemo imati potomstvo, stvarno smo rešili da uživamo u životu. U tom trenutku ste se pomirili sa tom činjenicom da nećete imati potomstvo? Ja jesam. Mislim, do kraja smrti se nije pomirio sa time i on je bio najsrećniji kad je saznao da može da postane otac. Ja generalno, po moju sreću, nisam imala nikakvih problema što se tiče ostavljanja u drugom stanju prirodnim putem. Mi smo otišli u van telesnu čisto zbog njega jer je imao rak testisa i nije nikako drugačije mogao da postane otacem putem van telesne. Ja sam se pomirila sa time zato što mi je ljubav prema njemu bila iznad želje za potomstvo. To je onda prava ljubav, da, zaista prava, jer nekako vas dvoje ste jednom drugom, to najbliže dete dođe kao posledica, kao plod te vaše ljubavi. Upravo. A da li ste razmišljali i o drugim alternativama da možda usvojite dete? Nismo, zato što nismo bili sigurni da li će se njemu ponovo vratiti tumor i u kom obliku, što se evo i desilo nakon 10 godina. Od početka naše veze, tako da nismo hteli da se obavežemo, da usvojimo dete i da to dete doživi, da gleda njega kako umire. Ja stvarno nisam bila spremna na to. I Tijana, kada se pogoršava njegova klinička slika? Njegova klinička slika se pogoršava zvanično u januaru 2019. Eto, znači na sredini naše vantelesne procedure. On je dobio upalu pluća, za koju smo mislili da je samo upala pluća. Međutim, sredinom januara, kad smo ja trebala da završim embriotransfer, njemu je naglo pozvalo, krenuo da je iskašljava krv i tad smo mi hitno otišli za Beograd i saznali da je to vrsta leukemije, inače koju je imao Siniša Mihajlović. Znači, leukemija se pridružuje kao nova bolest na... Da, to je posljedica hemioterapije koju je dobio prethodnih godina. Da. Da li ste možda izučavali njegovu genezu? Jesmo. Odakle to datira? Da li ste došli do nekih zaključaka zajedno? Koliko smo mi saznali, uzrok njegovog tumora je stresan život. Zato što on jako je bio analitičar, on je poprilično emotivan bio. Upravo to, da. E sada, vi ste se, kažete, uzborili sa tim zakonom i sa svim tim. Da li shvatate koliko ste pomogli drugim ženama i utrebali im staze, kažete 30 je oko vas, da upravo dobiju mogućnost? Koliko su vam one zahvalne svem o tome? Vi još jedna gospodja malo pre ste pominjali, su najzaslužniji upravo. Da, nas dve smo. Ona je prva, mislim, nju sam prvo upoznala, ona je prva izašla u javnost i zbog nje je sve ovo i pokrenuto. I zbog nje sam ja i dobila snagu. Da smo nas dve i kasnije upoznavale druge žene. Iskreno, ja ne samo što nisam svesna svoje sreće, nego nisam ni svesna koliko će to dugoročno da pomogne drugim parovima. Ja se nadam da hoće, zato što smo utabale stazu da i one mogu, ako im se desi ono najgore, da mogu da se pozovu na te naše sudske presude i na sve ono što smo radile. Još više se nadam da neće morati da se pozivaju na sudske presude, nego da će to već biti regulisano zakonom kada ona ili oni dođu u tu situaciju. I sad moram da se opet osvrnem, pa ću opet preći na ovu proceduru, da je ljubavnu priču vas i vašeg supruga, vi ste njemu, kako sam rekla, i verni nakon smrti. Kažete, ne želite nikoga da upoznate. Da li vam se neko udvarao, vi ste mlada žena prosto, da li ste sebe ikada videli u nekom drugom braku ili vesi? Iskreno nisam, zato što zbog čega? Toliko sam bila opterećena ovim problemom kojim se dešava, jednostavno je bilo nevjerojatno da dok ja ne završim sve ovo, da ja ošte nekog drugog upoznajem ili da razmišljam o nečemu drugom. Nisam stigla svemu tome da... A potencijalno, kada se jednog dana sve lepo završi i kada dobijete potomstvo i kada ispunite i vašu životnu želju i supruga, da li sebe možete da zamislite u tako nečemu? Ne, vidjet ću. Da, nekako život piše romane.
E sada, da li kada se sve završi, kakvi su vam planovi, kako ćete se pripremati? Rekli ste, treba dosta, telo se pripremilo, dosta primilo stresa. Kako ćete se pripremati za Vantelesu? Šta vam lekari savjetuju? To ćemo se još dogoditi da ja obavim prvo sve analize da vidimo tačno šta je od hormona, nije u balansu, da li moj imunitet je dobar, pošto imam i dobila sam, nažalost, od stresa i autoimunu bolest, tako da sve to mora da se koordiniše, izreguliše da bi telo u momentu tog budućeg embrio transfera bilo najbolje moguće. Tako da ćemo vidjeti sa lekarima šta je sve potrebno i da li je u suštini, možda čak i nije ništa ni potrebno, ali... Da. Sad bilo kakav god da ishod bude vantelesne oplodnje, vi ste spremni da bude i uspešna i neuspešna isto vreme. Da. Ono što je moja sreća, što imam 10 embriona i 10 da ja... 10 pokušaja automatski. Pa možda se ide jedno po jedno, mogu da se pokušamo da se stave 2 embriona, tako da ćemo to odlučiti u zavisnosti od toga kako je moje zdravstveno stanje. Moji lekari će o tome odlučivati koliko ću imati pokušaj ili koliko će se embriona recimo u prvom pokušaju koristiti. Da li ste koristili pomoć psihologa možda za sve ovo vreme? Ili obraćali se nekom stručnom licu? Jesam i nastavit ću, imam jako dobro psihoterapeuta jer stvarno nije bilo lako izvesti sve ovo što sam izvela i ostati pribrana i čitati članove zakona i slati dopise, tako da sam pored podrške najbliže porodice imala i podršku psihoterapeuta. Unajmili ste vratno tim najboljih advokata i pravnika kako bi se raspitali i ušli u materiju. Vidim da odlično baratate s tim terminologijama. Pa po struci, inače sam učila, čitala zakone, znam kako se tumače, znam kako se, nisam baš pravnik po struci, ne znam kako se vode sudski postupci, ali znam kako se čitaju zakoni, tako da. Da li ste stupili u kontakt sa ženama u svetu možda putem interneta koje su se borile sa... Nisam videla potrebu, zato što ta vest je odjeknula u našem regionu. Gospođa koja je to uradila u Velikoj Britaniji, mi smo trebali da imamo intervju za BBC Srbija. Sad nisam bila sigurna da li bi BBC Srbija objavio to na engleskom, pa da se čita i o nama. Ali nije na odmet da ja sa njima stupim u kontakt ako budemo nešto više radili na nivou Evropske unije, ali to je sad već preveliki zalogaj trenutno za mene. Da, da. A da li, znači, ovaj proces koji se vi upuštate svakako se može odraditi u Srbiji? Da li je možda potrebno ići negde u svet i tražiti tamo neku vrstu pomoći? Ana i ja smo našim drugostepenim presudama obezbedile, da kažem, mogu da upotrebi takav izraz, da ukoliko neko želi da iznese embrione, to je bila Anina drugostepena odluka, da iznese i da premesti, ima pravo na to zbog Ane. Ukoliko neko to ne želi da koristi u Srbiji, ima pravo zbog moje drugostepene odluke. I kako ćete se vi upustiti u to? Da li ćete raditi državno, privatno? Moji embrioni su i dalje, se čuvaju na klinici u Leskovcu i ja ću to tamo nastaviti. Gde živite tako? Ne, ja živim ovdje u Beogradu, ali trebao nam je profesor Stojković dole upravo zbog geneze Markove da vidi kakav je naš genetski materijal i reproduktivni materijal, tako da sam ja dole se lečila, uslovno da kažemo, i dole čuvam embrione svih ovih godina, tako da ću tamo i nastaviti. Šta vam kažu lekari dole u Leskovcu? Ipak je to manji grad i nekako provincija Srbije. Pa i nije. Leskovac je jako veliki grad i Leskovac je, samo mogu kažem, grad budućnosti. Opet nekako vezujemo sve za Beograd kada se tako ozbiljne stvari dešavaju. Mogu vam reći da čak više pacijenata ima dole u klinici Leskovcu, zato što dole jeste jug Srbije, ali ja mislim da pacijenti iz Makedonije, iz Bugarske i Crne Gore dolaze na kliniku u Leskovcu. Tako da nije provincija, bar što se tiče vantelesne. Ja se nadam da su oni srećni zato što će oni biti prva klinika koja će to izvesti u Srbiji i ući će u istoriju. Da. Ko će vam kasnije, kada se sve Bože zdravlja desi kako treba i vi rodite zdravu bebicu, pomagati u svemu tome? Ja, bukvalno, ono što kažu, imam celo selo, tako da, znate, su se svi plašali kako ću ja to sama izvesti. Ja stvarno svih ove godine, od kad je Marko umro, ja uopšte nisam sama. Ja imam 5 venčanih kumova, porodicu najbližu, Markovu sestru i njenog muža i sestriće, tako da uopšte neću biti sam. Već su se svi javili ko će da pomaže sa čuvanjem, sa sređivanjem kuće i sl. I kako danas izgleda vaša svakodnevnica i kako vidite svoj život kroz 5 godina? Ja dosta radim, dosta sam angažovana, planinarim, putujem vikendima, izlazim, družim se sa svojim prijateljima i to mi je i pomoglo u suštini da ja budem
sabrana i da budem svesna šta se događa i da se borim time. Tako da moja svakodnevnica još uvijek je lepa. Naravno to. A recite mi kada se ostvarite kao majka, ja već vidim vas nekako u tvojoj ulozi, da li vi sa ostatkom embriona koji su ostali možete i po drugi put ako poželite da budete? Da, ukoliko moje zdravstveno stanje dozvoli, to je ono što je u mojoj porodici, moja genetika je jako dobra, što su žene u mojoj porodici ostajale i posle 45. godine trudne. Tako da ja se nadam da ću ja uspjeti što veći broj tih embriona da iskoristim ukoliko moje zdravlje dozvoli. I logistika sva oko tu djece buduće. Najveći deo ste završili, prošli sada je najlepši. Hvala vam puno na ovom razgovoru i još jednom sve čestitke. Lepi dani su pred vama svakako. A tačno je 10 časova, vreme je da čujemo najvažnije vesti.